Štovane dame i gospodo, dragi prijatelji, prijateljice, sve naše kolegice, kolege, sve skupa najsrdačnije pozdravljam i doista drago mi je da sam danas tu među vama, sa vama. Ovo je doista vrijedna obljetnica, 25 godina. 25. rođendan Hrvatske demokratske zajednice na otoku Braču, doista značajan datum za Brač. Kao što ovih mjeseci slavimo tu vrijednu obljetnicu u mnogim krajima, dakle u čitavoj Hrvatskoj, ali na jedan poseban način je, rekao bih, ova obljetnica vrijedna upravo za ovaj naš otok. Vidjeli smo to vrijeme kako je izgledalo na ovom kratkom, dobro sročeno, rekao bih, filmu. Vidjeli ste da u mračnom vremenu komunizma živjeli smo pod jednom presijom, policijskom i kako god hoćete. Živjeli smo u jednoj državi koju nismo željeli. A koja ni nas previše nije ni željela, ni voljela. I volim reći da smo nekako bili drugorazredna pojava u toj državi. I prije 25 godina biti toliko hrabar i krenuti stazama koje je predvidio, koje je zacrtao dr. Tuđman, najveći Hrvat 20. stoljeća, doista je bilo hrabro djelo, hrabar čin. Zato na poseban način pozdravljam utemeljitelje. Dragi utemeljitelji, morate biti svjesni da ste sa doktorom Tuđmanom stvarali hrvatsku povijest. Da ste s doktorom Tuđmanom Hrvatsku stavili u poziciju neovisnosti i slobode. Do tada smo nestali, do tada smo bili iseljavani. I Brač je poznat po iseljenicima. Govorimo o Južnoj Americi. Gdje se je Bračana nema? Gdje Dalmatinaca nema? Gdje Hrvata nema u svijetu? Nema valjda države na svijetu gdje ne postoji Hrvat ili nekakva hrvatska zajednica. Ali da bi nekakav narod mogao opstati, potrebno je jedan okvir, a to je država. Država je okvir koji garantira da narod može opstati. Iako ni ona nije 100%-ni okvir, ovisi na kojim temeljima ta država stoji. Prema tome, prije 25 godina krenuti, rekao bih, jednom stazom u tom momentu vijugavom za koju ne znate gdje će završiti. Da li u ponoru, što konkretno znači da li ćete, dragi utemeljitelji, završiti u zatvoru, nekakvom logoru, tadašnje armije, policije, KOS-a, ne znam koga, ili će taj put ipak odvesti u slobodu i prosperitet. I bilo je ovo drugo, zahvaljujući hrabrosti, zahvaljujući upornosti i zahvaljujući prije svega ljubavi prema vlastitoj domovini. Evo to je ono što je trebalo krasiti HDZ-ovce i što je krasilo Hrvatsku demokratsku zajednicu, koja svojim dijelom definitivno s pravom stječe naziv najvažnije, najveće hrvatske stranke. Hrvatska stranka koja je stvorila Hrvatsku državu. Hrvatska stranka koja je organizirala obranu vlastite države. Jer neki drugi, sjećate se, tada su nas nazivali strankom opasnih namjera, tu je već rečeno, mislim da Ante spomenuo, i uvijek ćemo se toga spominjati. Ti isti koji su nas tako proglašavali su, sjećate ćete se vi stariji u to vrijeme, i oružje teritorijalne obrane dali ruke okupatoru. Valjda da nas bolje ubijaju, da nas bolje progone. Ali stvorena je takva demokracija u Hrvatskoj i više stranače da su ti isti koji Hrvatsku nisu željeli baštinili na neki način zajedno sa nama koristili i uživali u onom što smo stvorili. A stvorili smo parlamentarnu državu, stvorili smo mogućnost da svako izražava svoju političku misao i opciju regularno kroz parlamentarni rad. Tako da i oni koji Hrvatsku nisu htjeli, ponavljam, dobili su to pravo. Kako su iskoristili to pravo? Pa sloboda se pokazala na djelu 25.6.1991. godine, kad Hrvatski sabor izglasava neovisnost, oni napuštaju Hrvatski sabor. To je više od demokracije. To je više od demokracije. To je bila snažna poruka tada napusti Hrvatski sabor dok se Hrvatska osamostavlja. Poruka je bila snažna, jaka i direktna. A ona glasi, mi ne želimo tu vašu državu. Mi ne želimo tu vašu neovisnu, više stranačku, parlamentarnu državu.
И наши мысли, наши эмоции, осичай, наше сердце в державе, которая управо изумирает. И то истина. И тут можем быть едноставны, можем быть искренны и можем это увек ясно речи. Зачем это можем увек ясно речи? Ил данас 25 година након, когда се сетимо тих дана, а гледајући овај фильм, гледајући доктора Туђмана, гледајући како је прихваћен ту на Брачу, како је прихваћен међу народом, видит ћемо да све оно што је хрватски народ желио столећима, да се заправо почело догађати, управо артикулацијом те политичке доктрине која је била на неки начин програм дјелования Хрватске демократске заједнице. Гледам данас, како се неки односе према свему овому, чему говори. Како се неки односе најпре, па вратимо се опет на базично питање према Хрватској демократској заједници доктору Туђману. Прије 25 година Странка опасних намера, данас исто тако, злочиначка организација, криминална организација, не знам шта се не прича, увек иста прича, реко бих увек исти рефрен. Не смета њима Хрватска демократска заједница због неколико, опростите на изазу, лопова, који су нешто направили, неке неподопштине благо речено. Хрватска демократска заједница њима и данас смета само из једног јединог разлога. Је ли је моћно оружје у рукама хрватског народа, је ли је створила хрватску државу? Нема другог разлога. Нема другог разлога. И зато су они стално у дилеми, зато 25 година живимо, рекао бих, чак у једној идеолошкој магли. И ми смо, па сложит ћу се с некима с којима се иначе у ничему не слажем, кад су рекли да је Хрватска абсурдна држава и јест само у једном једном сегменту. А то је тај да у овој нашој Хрватској побједници нису исписали повјест. Исписали су они који су изгубили. И ми то допуштамо. То је вода демокрација.